Dragi naši, dobro jutro. Otvaramo novi vlog ili šetnja gradom na dvije dionice. Prva dionica prije samo je prije Svetog Duha i pregleda, pošto smo uranili. Idemo u našu dragu Elektru Zagreb, jer nam je ovaj mjesec stigao jako visoki račun, a mi smo ga plaćali redovno, znači čak u svaki mjesec, a nekad smo i u jednom mjesecu za dva platili. Da, jer ako su bili manji računi, onda smo mogli podatati. Da. Međutim, jučer nam je stigao jako visok račun i to moramo riješiti. 550 eura, što je supruga rekla, to moramo riješiti. A to je za od 12. znači 1.12. do 31.5. što mi nije jasno da imam autopravnicu doma, ne bi toliko potrošao struje. Tako. I da imam autobuse doma, ne bi potrošao struje koliko, ali dobro. Sad ćemo ići to. I to ćemo danas ići riješiti. I naravno, snimit ćemo vam vlog kad budemo bili kod Gundulićeva, negdje ćemo se javiti. Sad idemo na tramvaj da budemo malo ubrzamo naš prot, da ne idemo pješice, pošto nemamo puno vremena, da ćemo ubrzati naše kretanje, a mi ćemo se i dalje javljati. Ali čekaj, je li to Gundulićeva ili Vukovarska? Ne. Ode se, ja mislim, ovi što nam izdaje računa je, ja mislim, u Vukovarskoj. Ne u Gundulićevoj. Tako, jesu nas u Gundulićevoj, znam da je mama išla tamo. Tamo. Sad će, ja mislim da ćemo, dobro, vidjet ćemo šta će, idemo u Gundulićevo, pa ako iz Gundulićeva pošalju dalje, onda ćemo vidjeti šta ćemo. Da. Ja mislim da je mama išla u Gundulićevo, vladi. Mogu se i to, rekla mama. Da, vidjet ćemo šta je. Ako ne, ako ne, onda ćemo produžiti vlog poslije kontrole u Vukovu. Da. I tako, mislim tako. Da oni negdje do 3 do 4 sata rade, a mi dobro. Imamo u 12.15 kontrole. Dobro, ok. Sve pet ljubice i da moraš me upoznat s doktorom da... Joj, potvrdu smo zaboravili. A? Potvrdu smo zaboravili. Imam je plaću. Ne znam, poslat me na mail, I eto, tako da sve znate, a mi se javimo iz našeg dragog plavca. Da. Evo nas natrag. U tramvaju je bila velika gužva, nismo se mogli javiti. Uglavnom bili smo u 11. Da, koja je išla iz da. Sada smo na trgu izašli, idemo prema Gundulićevoj u Elektru. Jeste. Da riješimo to što trebamo. I onda se vraćamo. Idemo u pekare nešto kupiti za papanje. I nastavljamo za vidjet ćemo kako ćemo, koliko će nam vremena trebati u Gundulićevoj. Hoćemo biti brzo potezni ili ćemo čekat. Pa ćemo baviti pekaru, obavit ćemo pregled i obavit ćemo baš ako se bude trebalo ići u Gundulićevu. Tako da današnji vlog nećemo zatvarati. Jer možda će biti zanimljivih kadrova. Da. A sad ćemo vidjeti sve. A ja ne gledam u kameru, gledam pred sebe. Ali moraš gledati pred sebe. U nešto ili ne upadim niku ruku. Morat ćemo uzeti gimbal, baš je fora. Da. Da imam retrovizor. Tako. I eto ga. Mi sad idemo prema Gundulićevoj vidjeti stvari. Kako stoje? Ja sam jutro sačitala brojevom. Da, ponovo i sad ćemo to riješiti. Da nam to probaju što vide, tako će htjeti. Ne smanji račun, to je dobro. Da, pa to sam htjela reći. Mm-hmm. Storniraju, ali ako ne mogu stornirati cijeli, nek bar pola storniraju. Pa ajde, bar ćemo onda znati. Tako, tako, da. Eto. Eto, drago nam je, dragi naši, da vi gledate naše videe i da smo vam jako zanimljivi. Biće puno zanimljivih kadrova, ima puno još stvari da posnimit. Naravno, neki videi se montiraju. I tako. I tako to sve je. Uskoro dolaze otvoreni, dani otvorenih vrata.
Da. Policijske akademije, točke. To je jako lijepi problem su imali. Jeste. Samo što je tada kiseljevala koji skabla malo. Pa bože moj, gle. Ne mreš ti no vrijeme u cijetu. Pa dobro, da, ali... To je... Uglavnom bio je program jako lijepi su. Pa je, bio je. Oblazili smo štandove, gledali šta rade. Kako... Makar je meni zanimljiviji program bio na policijskoj nego na Jarunu. Odi si mi, odi. Idem. Kužiš, meni je zanimljiviji program bio u policijskoj nego... Idem što je na Jarunu bilo je dobro onaj prelet njihova i ona vježba za... Ono na onom... Aha, iznad je... Što je na drugoj strani bilo, na drugoj strani jezera. Pa je, lijepo je bilo, ne mogu reći. Dobro, izložba je isto bila okej. Pa je, ali bitno. Samo što je to što nismo vidjeli vježbe sa psima i sa... Ha, bože moj, a i meni je krivo. A šta da im se dravi? Evo, ja da. Onda ne bi vidjeli migove. Da. I skok s padobranom. Da. I tako, eto. Šta drugo naši ljudeki reći? Eto, mi se sad približavamo Gundovićevoj. Da. Ne znam kada vam kažem ljudi, ovo je više suludo, da plaćate račune i da vas neko pljačka dozla Boga, to je ono, ne da su negativan, nego ono, plaćaš mjesečno. Tako mi je to. Da. Mi platimo čak u jednom mjesecu dva računa od jedan put, u četvrtom za četvrti i peti. I sad nam dođe takva računa ono da boli glava. A mislim, nije mi jasno. Ajde, rekla bi da nisam plaćala redovito, da sam izdvajala računa, da sam govorila da neću platiti ili nešto, rekla bi dobro, ajde. Da. Dug se skupio i jasno mi je. Ali otkud sad dug? I još je sad na meni, više nije na... Dobro, nema veze na kome, može biti na bilo kome, ali to nije u redu. Sada ćemo skrenuti lijevo. Skrećemo lijevo. I idemo dola. Preko zelenog vala. I to je to, mislim. Ne znam kaj ljubi da ti sad više velim. Ono... Ona je dem koša. Može tako ponađelo ti elektro, ja ju već vidim. Ona druga zgrada na Češku. I tako da ne znam šta reći. Tako je. I eto, mi ćemo se javljati sa svih dijelova grada. Tako da nas možete pratiti. Tako je. Eto. A da tada. Ne pozdrav. Dragi naši, evo, nalazim se... Vidite našim HEP-om. HEP-om, tako je. Upravo prelazimo cestu, kao što vidite. Tako je. I mi ćemo vam se javiti. Sad se odravljujem, ja dolazim u Bezdraga. Da, pa ćemo vidjeti. Pozdrav. Mi se pozdrav. Krasna, trak. Eto, malo smo ranije došli, nismo se javljali do sada. Išli smo do Konzuma. Bili smo u Elektri, onda smo zvali moju mamu. Da joj kažemo novitete u vezi struje i išli smo na tramvaj, onda smo se išli malo ranije pošto smo imali vremena, otišli smo do Konzuma si kupiti nešto da pojesti, evo sad idemo prema Svetom Duhu. Da, prema Bogu. Tamo ćemo negdje oko pol 12 doći, dok napravimo onaj uvodni. Sve što treba. Mjerenja, svašta što treba. Da. Tamo će biti 12.15. Da. I tako, šta drugo reći. Da, bili smo u Elektri. I šta, ženska nas je onako, neću reći, opljuvala. Ali, naravno, rekla je da je kao grijalica nabila toliko i toliko struje, naravno. Onda nam je još u zajebanci, mislim, bezobrazno savjetovala kao da isključimo
struju i plin i da živimo ko u nekadašnji vremena i ne znam šta, mislim, s takvim stvarima nije za igru niti ništa, tu je da je šala i sve, ali to ne prihvaćam, daleko od toga, jer u današnje vrijeme živjeti bez struje, vode, plina, to je kao da živite bez mobitela i bilo koje komunikacije s ljudima. Šta drugo reći, ne znam. Ali dobro, na kraju zaključak je taj da će ponovo raditi obračun, pa ćemo vidjeti hoće se manja rata smanjiti ili neće, ali da, ostalo je na 550, čekamo 22. Do tad moramo to sve riješiti, pa ćemo vidjeti šta će biti i kako, ne znam. Da, a eto tako. Jedina stvar u našoj zgradi je i Gordanina ulina koja koristi istu našu buru, nije su struje razdjeljenje, ne znam. Pa vidjet ćemo šta će biti. Šta će biti i kako, naravno. Mi joj neke stvari ne mremo uskratiti, struja je za svakoga i trošit se mora. To je sad jasno, ali da. Sad šta dalje i kako, gdje, ne znam. Jednostavno je to takak je, Bože moj. Jednostavno, eto, za par dana dolazi na svijet mali Ivan. Da. I veselimo se tome, ja sam već ono u tremi kako ćete sve ići, ali kada on dođe, bit će lakše. Tata će ga paziti, maziti, mama koliko bude mogla, ha. I tako. Zajedno ćemo se brinuti i paziti na njega i sve drugo. Tako je. Jao, čekaj se, čekaj, čekaj. Ajmo, ovaj nam daje prednost. I tako, tako da, šta drugo reći. Žao mi je da moramo neke gluposti rješavati putem medija i putem YouTube-a i pričati šta nam se gdje dešava, ali ono, to je na ukazivanje da i vi malo pripazite. I to je to. Od danas što je život u Zagrebu je skupo. I onda nije čuda da masovni mladi ljudi odlaze van za boljim životom. Ili u druge sredine. Tako da, ne znam što reći. Tako je to, to je život. Šta mi za neko vrijeme planiramo na pratište? Pa naravno. Otići u drugu sredinu gdje je Zagreb je po najskuplji gradu u metropoli. Pa, ipak smo mi metropola, moraš i to nešto plaćati. U selu je, u selu ti je, su jeftinije režije. Nisi u centru, centar. U centru plaćaš veće režije i sve. Da on, ne znam kaj reći. Jednostavno, tako je, tako je. I tako, ljudiki moji. Onda ćete vidjeti koji svi drugi youtuberi, gdje je naš Ivan, što radi naš Ivan. I tako, kad bude smio van u kolicima, gdje će ga tata i mama voditi i tako. Da. Onda će se mama baciti u kreatora. Da. Eto. Eto. Eto ide vučna služba. Da. Joj, ovo kad vidim, ovo mi je najgore. I tako. Eto ljudi, sad ćemo se malo isključiti, pa kad prođemo jedan dio,
onda se vraćamo opet vama. Eto nas, dragi naši, vratili smo se opet vama. Eto, prolazili smo. Da, sad pored... ćemo još malo gore za obići. Opet u bijeg. Pa dobro, bože moj, da. I tako, da obišli smo pučku kuhinju Sveti Duh. Danas imamo ove ljude. I tako, ali bože moj. Tako je kako. Eto, mi bi možda... Zatvorit ćemo sad. Hoćemo tu ići, pa gore nam je bliže. Da. Ajde, onda ćemo preći ovu cestu. Čekaj da ima, će ovaj stat, neće. Hoće. Hoće. Neće. Ovaj neće. Hoće. Evo, ovog smo prisilili. I tako, da. I tako, onda će nam biti lakše. Eto, ljudi, mi smo na drugoj strani. I tako, dosta je sparno. I sad ćemo opet teći u drugu stranu. Da. I tako, eto, šta drugo da kažemo. Sve je... Sve ide... Kiša je padala, ali je strašno sparno. Da. Sve ide svojim tokom. Eto, Ivan nam je pred vratima, samo kaj nam ne dođe. Eto ga, da. I to je to, veselimo se. Veselimo se. Tako je. Veselimo se, pazimo se. I onda počinjemo vloge tate i mame. Da. I to je to. A mi se tu nalazimo pred bolnicom, pa ćemo se odjaviti i javit ćemo se poslije kad izađemo i kad budemo išli prema tramvaju. Da, tako je. Eto, dragi naši, izašli smo iz bolnice. Bili smo stalno u hospitali i domni smo u plodnju radi doktora, ali dobro. Eto, mi opet još za tjedan dana, ako krenu trudovi i ranije, ali sve ćemo biti svojim tokom, eto, završavamo vlog. Da, i... evo, to je to, uglavnom, rekli su nam da što se tiče stvari, treba samo za svu osobnu higijenu, spavačice, i to nosi, to ono, normalno, što treba za mene, za dijete će na početku imati u bolnici sve pripremljeno, a onda dok budemo izlazili, onda samo će moj dragi supruga listati. Tako je. Za moju dragu suprugu. Još moramo samo pitati kad dolazim da joj budem podrška pri porodu. I to je to. I dođe mali Ivan. Onda ide s nama domika. Da. I eto, taj to. Da. Odlazimo. Pitala sam na ovog medicinskog tehničara što je na upisnom pultu radi šta trebam donest. Inače, to mi je rekao što trebam donest i to mi je zapravo on sve rekao. Ako kaže, ako kreni porod, da bez panike krenemo mi, da ne nasnovati, kako bi rekao, panika. Da samo polako sve napravimo. I to je to. I to je to, da, tako je. A drugo, eto. A drugo odlazimo dvoje, a dolazimo troje. Da. Da, da. I tako. I tako, i to da. Eto. A mi ovaj vlog zatvaramo do idućeg puta. Do idućeg tjedna. Da. A mi se vidimo. Mi se vidimo, to je to. Pozdrav. Pozdrav. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Dubok. Mi se javljamo i suncem Ekopar Dubok. Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potračeni u parku Kusim Pane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo Kaukor. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite da i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi. Kolačima. Tako je.
šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona pečenje je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. To su nova, vidimo.